Zdravo svima i dobrodošli kod mene u kuhinju. Danas pravimo izlivenu, veoma ukusnu pitu bez kora sa krompirom. Prvo ćemo da oljuštimo oko 1,3 kg krompira. Redno uključite da se greje na 200 stepeni, a mi ćemo sada da promešamo brašno. A za ovaj recept će nam biti potrebno sjenćansko tip 500 brašno. Još jedna stvar dobra kod ovog recepta jeste da vam neće trebati vaga, već ćemo kao meru koristiti čašu od 2 decilitra. Pa ćemo najpred da sipamo. Sipat ćemo u ovu činicu, pa dodati 1 čašu kukuruznog brašna. Dodati 1 kašičicu soli, do 1,5, a to 1,5 neka bude. Kao 1 kesicu praška za pecivo, ovo je prašak za pecivo od 10 grama. Sada ću sve ovo lijepo da promešam kako bi se suvi sastojci lijepo sjedinili. Narandajte krompir na krupno rende. Narandani krompir stavite u jednu veću posudu. U krompir ćemo da dodamo 2 cijela jajeta. I malo bibera. Biber dodajte onako po ukusu. Ja ću dodati malo belog bibera. Iskombinovat ću. I dodati još malčice soli. Još pola kašičice. Znači ukupno sam dodala 2 kašičice soli. Vi dodajte po svom ukusu. Sada ćemo sve da promešamo. I da dodamo 2 pune kašike pavlake. Još jednom ću ovo da promešam. Pa da dodam i suve sastojke. I još jednom da promešam. Dok mešate dodajte i ulje po potrebi. Ja ću za sada da dodam jedno 4-5 kašika. I mislim da će to biti dovoljno. Da, sasvim dovoljno da ova smesa bude lepa. Da ne bude previše suva. Zatim uzeti pleh veličine 27 cm i sipati malo ulja, premazati, pa ovo ulje ubaciti u već zagrejanu rernu da se ovaj pleh malčice zagreje. Ostavit ću ga par minuta. Kada osjetite da je ulje zamirisalo, izvadite. Sada u vruć pleh sipajte ovu smesu od krompira. Lijepo rasporedite ovako. Vratite nazad u rernu da se peče. Dok lepo ne porumeni, odnosno nekih 45 minuta do sat vremena. Najbolje da pratite. Pitu sam izvadila i ostavila da se ohladi. Možete poslužiti samo uz malo pavlake ili kiselog mlijeka ili jednostavno ništa ne morate da dodate. A ja ću napraviti jedan led krem kojim ću nafilovati ovu piticu, pošto mi treba kao predjelo. Uzmite kiseli krastavčić, nekoliko komada i narandajte na ovo sitno rende. U kisele krastavce ću dodati i pavlaku, kiselu naravno, pa jedno 3,5 do 4 kašike i promešati. Pošto nemam svežu mirođiju, dodat ću ovu moju sušenu. Ovako pomalo. Ovo možete da dodate i beli luk u prahu ili da ga iznjačite, crni luk u prahu. Ovo je neka, da kažem, eto najobičnija verzija ovog krema. Evo pogledajte kako se lepo ispeklo. Savršeno. Ako ovako isečete na kocke, možete preko svakog staviti malo ovog krema koji ste napravili ili pavlake, čisto kako bi bilo još ukusnije.
pa uživajte u krompiruši. Puno vas pozdravljam, ćao!